carinska služba je jedan izuzetno bitan segment uopšte državnog sistema Republike Srbije. Mi pratimo sve tokove, sve trendove svetske su zastupljeni ovde kod nas. Što se tiče organizacije rada na samom graničnom prelazu, mi smo adekvatno popunjeni i kadrovski i tehnički. Postoji dovoljan broj carinskih službenika koji su raspoređeni na svojim radnim mestima. Po potrebi, kada se stvaraju veće gužve, radi se i ubrzano. Nekad imamo veći broj službenika u smeni, nekad po potrebi manji, ali uglavnom zbog... Da. Povećavate broj ulaza i izlaza kad ima potrebe, samim tim i omogućavate putnicima da, i vozilima da brže prođe. Naravno, naravno. Zadržavanje na graničnom prelazu Gradina nikad nisu, znači, zbog carinske službe. Znači, da. Kod nas mi to pažljivo pratimo, selektujemo vozila koje ćemo da pregledamo, znači moguće da vozilo koje gledamo sačeka malo izvestan period vremena, inače zbog rada carinske službe nema zadržavanja. Vi ste upravo po tome i bili poznati, po tim procenama, po tome da imate bistro oko, da tako kažem, kada radite, tako da iskustva ima, tradicije ima i verujem, sad ćemo i o tome da ste i tu uspešni u procenama ovoga hoće, ovoga neće i tako dalje. Pa to, postoji analiza rizika carine, postoji analiza rizika policije, znači mi radimo integrisano zajedno sa policijom, vršimo pregled svih vozila putnika koje su nam sumnjiva i... Imate ovo crveno-zeleno, da li se ljudi odlučuju baš kako šta, ima li nekakvih strepnje da neko ide u zeleno, da nije trebalo i tako dalje. Pa ima i toga, dešava se i to. To je znači na ulaznoj strani graničnog prelaza postoji crveni i zeleni kanal, znači crveni za putnike koji imaju šta da prijave carinskoj upravi. Što se tiče, malo pre sam spitao opremljenost, što se tiče tehničkih sredstava, ono što je, da tako kažem, u ovom trenutku najsavremenije, verujemo da i naša carina ima. Tako je, i naša carina sve... Sva tehnička sredstva koje su potrebna za rad na jednom graničnom prelazu posjeduje, znači počevši od mobilnog skenera koji apsolutno može da pregleda svako putničko vozilo, znači da se iskontroliše, zatim od ovih sitnih instrumenata, fiber optike, boostera, instrumenata za pretakanje goriva za, iz rezervoara, za svu tu opremu koja je potrebna, znači mi to posjedujemo. To je i odnedavno i službeni pas obučen za kontrolu, za otkrivanje i narkotika i cigareta i novca. Ali sigurno je tako da je faktor čovek u svemu. To je najbitnije, znači to je upravo ono što sam na početku rekao. Da. Kadrovska, znači opremljenost je na prvo mesto. Znači mi smo kadrovski osposobljeni. Kod nas trenutno je, kako da kažem, spoj mladosti i iskustva. Imamo dosta iskusnih carinika koji za sebe imaju puno prekršaja. Odlično, bi mlađi uče od njih. Tu su mladi koji uče, koji prihvataju i da, to znanje koje preuzimaju. Brzo uče. S obzirom na sve ovo što smo rekli, ajmo da to potkrepimo sad i nekim podacima, informacijama. Kakva je situacija što se tiče otkrivanja nedozvoljenih substanci, nečega što je zabranjeno, i tu je naša Gradina poznata. Da, naravno. Kako vam kažem, u 2022. godini, što se narkotika tiče, otkriveno je oko 284 kg. Znači, govorim na graničnom prelazu Gradina. Tako je. Ove godine imamo oko 569 kg raznih narkotika. To moram da napomenem da se mahom radi o marihuani koja je sakrivena u teretnim vozilima. Znači to su u kamionima. Inače, što se putničkog prometa tiče, mi skoro svakodnevno pronalazimo određene količine narkotika. To je prosto ne prođe dan, ali to su, kako vam kažem, ove male količine koje su namenjene za ličnu upotrebu. I one su sakrivene u najrazličitijim, znači, na najrazličitijim mestima, od
eurokrema, pomade, čipsa, pa čak i nekih delova, unutrašnjih delova tela gde su... I vaši ljudi to... Tako je, mi odvojimo vozilo, odvojimo putnika, izvršimo lični pretres, pregled kompletnog vozila, kompletnog prtljaga i tu svakodnevno pronalazimo te neke manje. Rekli ste da je ove godine više u odnosu na, na prošlu godinu. 500 u odnosu... Da, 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 tako je, takva je situacija i to je još uvek, znači godina nije završena. Za kraj, sad je tako, rekao smo, ovde manje, a vraća se više. Kako ide sad ta dinamika iz prakse? Avgust mesec, pa onda povratak? Avgust mesec je otprilike, znači početak avgust meseca je takva situacija da su gužve i na ulaznoj i na izlaznoj strani. Znači, postoje još uvek putnici koji idu u inostranstvo, turski, mislim na turske državljane koji idu kući, i mnogo njih koji su juna meseca, jula otišli, koji se vraćaju. Frekvencija saobraćaja će iz dana u dan biti veća na ulaznoj strani, a sve manje na, na izlaznoj strani. Ono što ste koncipirali za izlaz, sad ćete polako koncipirati tamo, ili je to rutina neka koja iz sama opterećenja vas navodi na to da se drugačije organizujete? Pa mi smo spremni za te gužve, znači mi smo organizovani maksimalno i to je za nas stvarno rutina, nije to da. Za nas nikakav problem. Pratimo na Automoto Savezu, vikend je puniji sad u poslednje vreme u odnosu na ove druge dane. Da, pa to je uobičajeno, znači neradan dan, svi se spremaju za put. Sad sam vikenda. Pitao putnike, ovi koji ulaze, otprilike ne pun sat, ovi koji dolaze... Takođe, otprilike ne po sat. To je neko objektivno vreme tolerantno. Da, da. I ono što je najvažnije u svemu, vi ste na braniku ove zemlje po mnogo čemu. To je, lično pitam ili svako od vas, to je, rekao bih, ponos, obaveza, ispunjava da narodu na ovakav, narod na ovakav način spašavate, da tako kažem, štitite decu, ne znam, starije i tako dalje. To je jedan sveti posao, kako ga ja doživljavam. Pa jeste, mislim, primarni cilj carinske službe je da puni budžet. Vi znate da više od 50% budžeta Republike Srbije puni se dažbinama koje naplaćuje uprava carina. Ali pored toga mi sprečavamo krijumčarenje, pored ovih narkotika koje ste naveli, i vatreno oružje, i cigarete, i neka druga nedozvoljena sredstva, novac, apsolutno. Mi smo, znači, prošle godine preko 900.000 evra zaplenili na ovom graničnom prelazu. To je novac koji ulazi u budžet Republike Srbije. Bilo je zaplena, znači, nekih zabranjenih substanci kao... boce sa freonom, to je opasna materija koja šteti ozonskom omotaču, tako da... Oružje. Tako je, i oružje. Znači, štitimo i životnu sredinu i zdravlje mladih, pošto pretežno oni konzumiraju te narkotike koje upravo, mi... Time sam želeo da završim razgovor, da osim svih tih poslov koje imate, suština svega je zaštita ljudi. Tako je. Hvala lepo.